Abre, să nu ce zic. Așa dreapte e vilo asta. Vilo asta dreapte. Kaži. Ok, ok, sajn da im. Stavit će voice chat na 70. Dijalog, sve to vrati. Znaš? Znaš. No, aj. Už duo rano što? No, znam što, ne igra mi se ništa moj. Ajmo, tako. Aj, aj, vi zoćiš, aj. Alo, idi vidi stanim. Stani. Al brat, stani sekundu, moram smanje malo. Moje slušalice preglasne. Sajn sekund. Gdje idemo? Kreki. Gdje je to? Gledamo u settingsima, gdje je to? Pinaj. Pinaj! Ok. Jo, slušajte. Ništa na moje strane se smanjuje. Alo, kako se... Kako se grozno čuješ? Brate, stavio sam na drugi stol. Ma grozno, mnogo mucno, nikako, ono ti objasnim. Buđevo sam ih počuješ, nikako. Wow. Vrati stare. Really? Da, ovo, pa šta, neću ne lažem. Jep. Jedno da te čujem. Sad? Nemoj, djebi. Pa brate... Nije da te jedno čujem, nego... Čujem te ja lepo, ali nerazumno, tako da... Sranje. Likove rendali već. Šta? Likove već rendali na main. Čuješ? A da, jebi se, brate, realno. Šta si jebem, brate, čuješ se lako? Pa, brate, Miku... Sam ti ja kriv za to? Pa da, mislim ne. Ja sam kupio neke slušalice i sad sam uzem pošto one te slušalice imaju kao jedan utikač naš ono. Klik! Klik! Evo. Ima ja sam tu. Čekam! Ubi ga. Nevjerovatno da tebe nema. Gledaj, što radiš se? Ne mogu, nemam. Ne mogu da igramo. Ne mogu se mučiti, ne čujem te uopšte. Znaš kako se čuješ grozno, jebe. Sad je dupalim live, ja. Sad je dupalim live. Jer me sad bolje čuješ? Ma, šta god radiš, ne čujem to. Pa jebote, pilav kako? Sad bolje čuješ. Kako? Ne znam, sranje, zašto si tu zimao? Zašto su one bile shit? Šta su vrebile shit, čemu brži dim? Pa nisu me, nikome nije dobro čuo, ne seri. Kako, što lažeš? Svi mi govore da me slabo čujem. Čuoš ti se, perfektno, kao da imaš neki profesionalno
mikrofon. Da, da. Evo vidit ćeš, ali ne, sad redi moment. Stani i palim live. Nerviram se, znači. Ma, znam. Ne radi mi lako stream. I ugasio mi se stream od 2 sata. Evo, upalio sam live, stani. Live smo... Sajem bio nešto. Nemanja, ne stvari, blokat ću tebe. Invajte Nemanju, družan. Ne želim se. Evo, upalio sam live, stani. Zašto? Live smo... Ti za moj ne igra. Ready! Ja sam ga invajte. Ready sam, nego sad ću. Evo, upalio sam live. Šta? Šta je kreativ? Pa šta si teo? Ja sam ga invajte. E pa jebi ga, lijeve sam. Ready sam, nego sad ću. Šta rajde, ajmo kreći. Ne. Jebi ga. Neko ajde live, live. Evo, kad smo mogli da umremo na početku, možemo da live na početku. Neki bih se daći. Ali još sam imao 15 gledalaca, pitaj Fići, Nemanja. To su fake gledalci. Ne, nisam. Još su Fića uzme sa 15 accounta, ide s lajkom i video. Ne. Šta ne, bre, šta se gledačeš? A dobro, pa da. To je meni već, dislajkom je 20 videa. Ja 20 videa. Dislajkom je 20 puta sa accountima, tako da. Ali da znaš da igram u 8, ne mogu, od 8 ne mogu da igram više. Alo. Od 8 ne mogu više da igram. Što? Znači ti je neko druga. Onaj traje harder u duši. Nije bolje da je. Jeste bolje ti je mnogo. Zatrali smo. Zajeli smo. A? Ko je to? Neki moji drugi zabljenje, ne zavljete. I bolje od mene. Pa jeste bolje od mene. A uđi u spectator mod. A? Uđi za čas u spectator mod. Neću neću. Uđi u spectator mod. Zašto? Da vidiš nešto što sam učio. Mamo. Ajde. Ne mogu. Wow. Pa brate, jebi ga. Ajde. Ne. Na minut. Kako nas jedne kod onog Nikolaja, znaš ono? Kod nje vidiš? Da. I on je dobar. A? I on kao nešto dobar. Pa je dobar, prvam se da je kao bolje od mene tebe, ali dobar. Jao, ja kažem, on mene pita kad kao dolazi, što sam mu rekao oko 8, on kaže, znači 7, ok. Ja kažem lol, on kaže, ja sam već reki. Tako je, da, ne, sve to da sam reki, haha, reki. Čemu reki? A, vidiš, što je što je? A? A, brate, za novu. Imaći. Čakamo novu. A? Izveći radiš. Spremamo se, znaš, sluši, tako mi prošle godine, pa znam, ili pratimo se, ne, prošle. I ono je, pošto smo bili, ono, nismo bili Fortnite, mislim, ono ne igrao, ono, tad sam, sluši. Mora ti kažem ovo, tad kad sam bio prošle godine kod njega za novu godinu, on je igrao Fortnite, ja sam bio fazono, ajde što igraš to stalno jebati. Stvarno ti kažem, i onda postaje, osjećam se i tog dana, kao valjda je bilo u 5. razredu, ne znam, 6. tako nešto. Pitao mene kao, jesi kao instalirao, ja kažem da, i on me pita kao koliko imaš e-boxa, koliko imaš Battle Pass, ja kažem imam 120 Battle Passa. Se misli 100 e-boxi kao, znaš. Izmijec. To se danas seće, bukvalno. I... Iš godinu dana igrac. Mhm. Jedno. Neće, pa šta ti kažem? Kolik
Pa to igra 3 godine. Ne znam, neki hit joks. Ne, ne, ne. Ajde uđi, spet mod, please. Spet ću. A ja tebe plizam. Plizam, izvini za plizam. Please uđi, nećeš da veruješ, ajde. A dobro, brate, ne mora da se kuriš na live-u, brate, bolji si, zašto se na ovom srednju. Ne, to ne, hibi se. Nemoj! Uđi. Ne, dobro, bak to kao. Ne, šta? Zašto si pit? Ne, a to, ne! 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 Izvini, brate, prekada. Prekara ga. Pozdrav, danas je novo gledanje. Slušaj, ovaj je lik, opa, jedan gledalac, ne, sorry. I ono me pita kao koliko imaš... Bože, pozdrav, ja sam najveći fan, pratim te od dva suba. Kaže Lazaro, ako ne zna da je nova godina za 12 sati, pošto možda ne zna i da je danas nova. Poljoprivrednik. Poljoprivrednik, moj verni fan. Tačnije, Nemanja. Da sam opet kažem Bubi. Hibi? A? Kažemo da se ne hibi i da su jedna fora. Najde. Čujete, Nemanja, rekao ti da se ne hibiš, najde. Najjadnije fora. Juče igrali Fići i ja duo, znaš. I brate, ono, mene nokali, pošto ja igram na ovaj sve. To bi trebao njemu da kažem, slišam. Je li on meni rekao da za vanredno stanje, što bi to tako već bilo, ja ne znam da je tako. Da li je bilo vanredno stanje ili tako nešto, ne mogu da sjetim šta je gaše bilo. I on je rekao, ja sam samo dva puta izašao napolje. Znači on je bio... Ko bre? Nemanja, on je bio, brate, 4 mjeseca u kući. On je monster. Njega treba izudarati u glavu, znaš kako jako? Ja ne znam da li on... Mislim da... Nemanja, druže, ja ne mogu da ostanem kući, brate, pola dana je. Ali... I odjedno ostanem kući kada je neko nevremeni to, bukvalno. Mislim da treba se zabeleži... Mislim da sam smrdeo tamo ovdje. Jovek si ja, kada igramo. I kada je kažem video napolje, idem na trening, on me bukvalno zlođe na bloka, brate. Pa da, blokom te, ali... Uvijek ideš na taj trening, znaš. A druže, jedan trener. Neće, bio sam na komp. A imao sam 155 Hz i u dve nedelje cijelu. Nemanja, nema život, on meni nešto priča. Da. Nemanja, mislim treka adresom, by the way. Nemanja, kad imaš kompjuter kao ja, ja mislim. Nemanja, mislim treka adresom, by the way. Šemu kurčinje s lebac, lebac. Adresom, by the way. Alo, ajde prvi slučaj mi na live i kaže mi, znaš što me zanima? E da, stani kundu, Nemanja mi, radi dobra live, samo zanima. Samo napiše da radi dobra live. E čuješ, uđi mi na live. Stani. E da, stani. Kaže mi da li se... Nemanja napiše, stani uvijek se. Evo ješ, kaže ovako neće, evo ja. Da, radi, radi, nice. Dobar. Sad te vidim. Komp od Marta, kupuješ brate za gram bolje. Nemanja, napiši, stani ovdje. Što si rekao, ajde. Da uđeš na moj live i molim te gledaj jedno minut i kaži mi kad buildam, znači daj sad, i da li će da zasecka, ne da zasecka, da, da krene da secka kao, i da li je mucao. A gledam, dobro, triple eight, nije. Pa meni se to na fonu dešava što je tako je fon, stani. Ajde, samo gledaj. Mora da uđe na YouTube na kompu, stani. Stani, ulazim na YouTube na kompu, stani. Znači, tamo moram, tamo će sjeći sa... Čekaj, evo stavim u mjesto na one rampi i ti mi kaži, znači... Ukucao sam Jope. Jove. Ja vidi koje profilno kit stavio. Ajde, može. Stani, aj, gledaj. Vidi kada je da mrazi. Ako to je da mrazi, ja sam Pikachu. Pikachu, znači. Jaaa, gled kid što fejla na svoje normalne sjedice. Nije mucno? Ne, ništa nije. Onda, poljoprivrednik, tačno, Nemanja, je napisao četu muže post Lazare, danas je nova godina, ako nisi znao. Lazare, kupujem komp do Marta. Lazara je glavni mafio kosmos. Da, kupio je kom neki još veći sredinac. A i kupio je grafičko od mene. Hmm,
stani gloze na svoje live. E tako mi radim, nije zakočilo. Ne. Mi kaže ti, nemanja si bot. Najdži on. Pa iskreno nemaš ruku. Ako sam ja bot, ja ga učio. A što neće, zašto sam kaže sam učio? Kaže ti, nemanja si bot. I mene, kao i mene sviča. Učio sam ga da blazi. Lazar glumiš mafiju, a pe... znači, mi nijedno kao sečka kao nešto razmi. Ne. A, je mutno? Ne. Nije li mutno? Ne. A molim te mi kaži kako tačno izgleda, znači. Radi ti kao da sam kod tebe u kući, jer ti gledam tvoj monitor. Ovo ga. Oh, idi gledaj live, 5 sekund imaš. Ne. Gledaj ti moj live, gledaj sad odmah moj live. Čekaj. Samo da vratim Marija da ti kaži. Stane, mora da ugasim tvoj live, pošto se čuti sve dupla. Da, da, da. Gledaj ti moj live, stane sve kone. To je to, ne, kaže deda mraz. Ili kupi ruke. Me gledaš live? Nađe se ti ne. Čekaj, kako se zove... Kako se zoveš? Ovo je na testorijom još, nema te hit. Marko, on se to se početit ću. Slušaj da se pijesam. Me gledaš? Čekaj, ne mogu te nađem. Ovo što ima ploci tek dijel. Ne gledaš. Ne mogu te nađem, znači meni ime Fest. Nemo da, ne mogu. Stani, kako se menja? Ideš, your channel... Stani sekundu, dođu na drugi YouTube, izvijem. Znači, baš lepo radi. Ni malo nije mutno. Ne, korisno kod tebe u kući ti gledam na live-ić. Izvijem te, sorry. Stani, ide na moj channel, your channel, dobro? Kako mi je channel, ok? Customize channel. Customize i brojneš samo ime i učiče. Gdje, ne piše kao zime, your channel. Aj, meni je ime, jebe. Aj, to je meni. Mijenjam. A kako se stavio da ti bude samo Jovex? Relax, veliko pre... ne, stavit ću ovako. I nemoj nikako izdakljeniti ništa, znači. Jel... Ma. Ne može nikako niko da te nađe i to je glupo i nemoj to da radiš. Kako se nazvao? Stani. I što sad kad se nazvao kao tako, sad samo idem u stan? Pa, confirm, kako već. A nema confirm. Dobro, to je dobro. Pa daj, to znam se. Ajde, kud si samo prelec? Sada sekundu, kud sam nazvao? Kaži ti Nohenta, zar idi kupi ruke na Darkweb? Marko, tu ne kupi se uče, znam ga ne za lik 3. Ime, copy paste, fez i ovex. Šajn se. Finđa. Kaži mi lik, to je ne za 3. Edit, ja ga učio. Ko je bot lazer, to ste kaži. Ali ja mislim će ga da me... Alo, ukuca na YouTube-u, prelek stička. Čekaj. Onako, P veliko jer Egis veliko. Nerviram se. Nema ga, what the fuck? Da, nema. Stani. Custom channel, ok, idem počmati. Stani. Idem custom, idem. Prvo menjam ime, znači stani. Vetar koji je u Banja Luci juče duvao velikom brzinom pričinio je značajnu materijalnu štetu. Više stabala u gradskim drvoredima iščupano je iz korena. Uništeni su novogodišnji ukrasi, izvaljeni saobraćeni znakovi, a najveća šteta bila je na stambenim objektima. Olujni vjetar brzine preko 80 km na sat koji je tokom... I meni se piše prele razmak X. Kako? Prele razmak X. Šta matiš, nema te. Druže moj! Znaš što da zoveš Mođa Drk 0? Šta shit ime, iskra? Ha? Shit je ime. Ne, gubi se najče ima. Bolje to nego Prelex. No, nije. Trkuje u banj... ...tko
koji je tokom jučerašnjeg dana pogodio Banja Luku napravio je poprilično materijalno štetu. Stani, nervno se, stani. Najviše porodična kuća Nenada Radanovića. Kako si stavio samo Jovex? Ne znam, ja bi treba da znam. Ali gled, ja kad ukucam... Ali meni piše first name i last name. Ne znam. Ja sam stavio first name Prelex, a tamo sam stavio pre... Brate, ne, znači sranje, ubiću se. Evo, ima jedan lik se zove, dva lika se zovu isto, znači Jovex. On, jedan ima 95 lica, jedan ima 231. Jovex... Stani, kako se nazove Prelex, pa što je iza nešto? Nešto mora iza. Ko je ovo? Mora nešto iza, reci šta. Šta? Jovex. Ovako će stani. Imaju tri Jovexa, ja i još dva lika, ali originalan je tu. Nazvam se kao bio u portnitu. Sim for Prelex, eto tako. Sim for Prelex. A kicam jebi ga, druže, gas na vlada. Nemoj. Nemoj, brate. Kada sam sim of, neće. Aj, ubi se ti da, mora. Ukucam to i izaće mi neki kako oko, kako se zove... Aj, stani Bubi, Nemanja, opet je Bubi. Fuj, fuj. Stani Bubi, Nemanja mi, opet je na jebote Bubi. Bloko će Bubi za ovaj. Nema te druže, šta si ti? Menio. Stani, rekao mi nešto, nemoj da. Kasno s čemu. Rekao mi je kao da probam Prelexu, kao first name-u, a last name kao razmaksane. Možda ne kucaš tamo da treba, evo sad ću ja kažem gdje treba vidiš. Ajde ovako, idi your channel, vaš kanal. Jesam, znam, ne seriju. Ne, YouTube studio. Gdje bre? YouTube studio. To meni ne piše, sti bode, stani. Nemo što. Dobro. Stani bre, sti drogiran u mozak, je 100%. Nego bi se, ajde. Stani, idem na novi YouTube. Idem kao na mene i šta sad? YouTube studio? Da. Okay. Dobro. E vidiš samo gdje ti piše settings. Sada idem neći. Da. Klikni. Dobro. I sad treba da vidim kako se mi... Sad. Pa i meni izađe neki... Stani ti im nešto. Eto tu traži, tu treba negdje da promeniš ime koliko se sjećam. Ojde u kojem. Na zdravu. Prelex, edo imam. Kako si meni... Šta je bro, meni izađu neka oči. Da, fuj, da, znam. Juu! Ajde, ulazi, Marko. Zgrožiš. A fuj! A dobro, pa ajde, uđe, ajde. Ovi se bockaju, bre. Šta je? Ne mogu, fuj. Dobro, našao sam i šta sad? Pa po meni. Pa kako? Na koju je se podigao nadležni sudovi profesionalno pristupe ovom slučaju, procjene i saniraju nastalu štetu. Vlasnik zgrade, to jest Lukić, taj Ranko Lukić Invest, došao jutros, kratko je rekao ja to mogu sanirati, ovo nije to do mene, ovo ono, rekao gospodine, ja uz veliko uvažavanje, ja nemam s vama ništa, vidite stanje kako jest, i bio je par minuta i ušao u službeni ili svoj privatni automobil i otišao. U stanje na terenu uvjerio se i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji u tom prilikom Radanoviću ponudio alternativni smještaj i najavio da će grad snositi troškovi vještačenja, ali i saniranja elektroinstalacija. Ono što je još činjenice što je ovdje važno reći, jeste da su evo i vatrogasne službe i inspekcije. Vetar koji je u... Opet oči, šta je ovo? Sanirat ovo ništa. Sve tužilaštva. Jer dakle moramo da utvrdimo odgovornost. Kao što vidimo okolinu, Bog hvala, svi krovovi su na mjestu, a ovdje nisu. Dakle, da li je sve urađeno kako treba i da li je sve u skladu sa propisima.
a porodici, naravno, treba da bude nadoknađena šteta i u svakom smislu, i materijalna i ona teža nematerijalna. Gledaj se, to je neka muzika čuje. E, me čuješ? Da. E, nisi me čuo do sad? Ne. E, si čuo, e, si gledao moj live? Ne. Dobro. Znaš koji sam i kod vesta? Što? E, stavim, znači, umjutam se i... I... Nemoj mi reći da se čulo. Znaš. Stavim, znači... Znači, što ti kažeš? Čulo se! Zagledaj se! A šta si radio? A, porodici, naravno, treba da bude nadoknađena šteta i... Lazare, šta si to gledao Luksija? A, obično. E, si čuo tu muziku? Pa nešto. I ako je to bilo copyright... Sad ću da vidim da li je bilo to. Ako jeste... Ma nije. Ali ja sve što pustim, ja što ću bolje kopiju. Kod nekih ljudi, nova godina je za 1 sat i 43 minuta. Šta se brio bodeš, čuti malo, stani. Dobro, još jedno kaže to. Stani. Kod nekog je već ponovno novu godinu. Stani! Čo ti bre? Pa zbunjuješ me! Šta te mogu ja zbunjim, ajde? Pa kad pričaš kod debil. Ajde za. Stani. Kako mi je na TikTok? Aha. Tako nešto. Onda select... Public, da. Šarak public, dobro. Taks. Neću save. Valjda sam save, idi u pičku mater. Lo, jesi vidio Hrvatsku, jebot? Nisam save-o, jebeš mi sve. Koji zemlju trebaš? Ma jebeš mi pilav ako treba. A ne znam, druže, moram stavim neko prelex pa nešto, brate. Ajde, stavi prelex donje crca plus. Donje crtica plus. A čemu, brate? Daj sekundu. Your channel. Your channel. Zem. Go. Ne go live, debilčino, retardeno. Šta radim ja? Evo, za novu godinu ovaj, da poželimo ljudima. Da poželimo ljudima srećnu 2021. godinu, da bude bolja od ove. 2020, ali ovo, stavio sam prelek s dvojna crta, ajde. Ovo će biti u ponoć klip. Tačno u ponoć. Znači danas 31. 31. Želimo vam svima srećnu godinu. Naš, Alex. Da, i ljubite se. Stavio sam prelek s dvojna crta. I ne mora... Ali razmog dvojna crta, valjda. Opet mi izlazu oči. A?
izlazi mi oči, oči. Upucaj prelek, donjaci. Brate, ne može nešto, znači šta što mora, nazovi se Marko, znači. A? Nema, nema te, druže. Prelek, donja crta. A, je li spojeno ili odvojeno? Odvojeno. Nema. A? Nema, a što mi ne pošalješ link na Viber? Ajde. Zašto? Pa to nisam blokiran ja, sko ti. No ja ti. Stani. Aj kaže, ne znaš kako link da se prekopirao? Ne, znam, stani. Sad vidim što na YouTube. A šta ne? Sad vidim što ne. Pita Lazar od kada gleda Draško Stankovića. O, Stanković. Pita je Lazara od kada gleda Draška Stani Vukovića. Znači, a ja prvo rekao neko drugačije brezina, pa sad dao drugo. Piti ga, od kad je autizam? Piti ti Jovjek se od kad je autizam. A obrat, ova mene se bolo. Autizam mršavio. Kuš hila. Alo. Alo. Kako imaš hila? Kako je hila, ne? Kila, kilograma, težine. Težine! Zašto za nje? Znači... Ja sam pedo. Neograničen broj. Vidio si me, znaš. Anto, ti si debeli. Zini. Stani, a lijeve kret? Na, na, uredim. Lijevo. Mi poželiš jedno link na video. Šta, e da. E da, da. Šta je tu neću? Lijepo ćemo gledati. Šta da vidiš na YouTube? A? Šta da vidiš na YouTube? Ne, prvo da uđi na YouTube. Prelex. Opa, 3 lajka, hvala vam. Ne hidi se, imam ja četiri. Zajedno si, vidite. Draško je gradonačelnik Banja Luke, glavnog grada Republike Srpske. Au. Šta ću širom, da ću širom linka? Pa ja. Da. Jao, ja čujem sve duplo. Pa jebava matere. Kome? Pa svima vama. Kome? Pa tebi i sebi, meni i tebi. Ili tebi. Kome? Tebi. Kome? Postao sam ti linka, ajde ne seri. Ajde, ja se kao sa čujem duplo. Ajde, to vidim nas. Jao. Poslao sam ti link, ajde, ne seri. Ajde, poslao ti link. Radi ti mnogo, daš. Zajedno. Imaš 720p. 770, ali razmog da ne trtep, valjda. Nemaš... 770, alo. Kako ti tako izgleda? A? Ne znam. Gledaj. Ajde, čekaj, jel tebi bolje izgleda ili meni? Znaš kako mi zanima? Sve čim. E, uđi u lobby, dvim sam, uđi u lobby. Ne, ako se kad se ne mrdam, onda će da izgleda lepo. Znači, pa... tada, kad si ti igrao i ja kad sam igrao, kaži kom bolje izgleda. Mislim, na, naš, naš. Nokijem, sad ne razum. A, jel? Jel radi isto barom? Pa radi dobro tebi. Bolje od tvojeg? Ne znam. Pitam. A ne, lijevi. Ali voj! 7 sekundi. Live, kid. No. Dok ne saznam kako mi radi live, kina. Kako mi radi live? Stani, ne znam. Ali ako mi odgovoriš, mi hoću pati. Ne znam raditi dobro. Ali kako radi? Dobro radi. Ne, samo te pitam kako radi sad. Ne znam raditi dobro. Alo, znači samo te sad pitam, zadnji put pitam. Dobro radi, super radi. Znači neće mi kažeš. Radi odlično. A što na to radiš?
Pa radi video sam. Pa jebote. Ali, ja radim. Jeste, već sam počeo nervirat. Ti si najđi. Ti kada se nerviraš, a ja te zezam. Ma znam. Ako padem još 3 boda, ja livam. Znači, livo jedno, nemoj da igraš. Pošto se padneš 50 boda. I sad, sad ja ne bih zezam se. Pa 3 znači 3000. Z. Aje. Kid zezam. A ne smiješ i tebi. Lego mi nešto napisao. Ne, on ja sam malo, znači, Joey. Klepu ih zemlje, treba streba umru, pomru svi. Klepu ih zemlje, šta sam rekao? Zemlje, zemlje. Klepuj! Posle što ga hituj! Jam tek dijel vi nemate! Da ja te! Fleta pla! Ajde, nemoj kreći! Je, z streamom, skoro sad treba, može, na... Ja streamam skoro 15 minuta. No, je to! Nemoj to nikad više spodobiti. Znam, brate, krič, da pada. Stani, ja moram da igram na story miše dok landam, dok landam. Rekao mi je onaj Boki, znaš onaj Boki gaser. Da kažeš, ja uvek se da je debeli kid. Kao kid je stvari što je debeli. Ko to mi rekao? A? Ko je to rekao? Onaj Boki gaser. Kaže mu da je on autizam debeli. Sajdemo, a ne mogu da mu pišem. Kaže... Kaže mu da si Mara, da nije zanimljiv nikom i da treba da mu... Autizam... Alo, ja moram da igram ta story mission, fuck. Delenamo, delenamo. Na koju stranu landamo, fast? Na. Pa ja sam crkotina. Evo, uzim sam joystick, uzim sam joystick. Jebo. Šta ste naj, što je vešćina. Lik, lik! A, ja sam dati 6 kata. Umri. Idem. Mamo li ti jebem, nisam te ni video! Nisam ga ni video, jebeno, ima shotgun. Ima 100 mata, 500 mata. Ja ga nisam ni čuo, niti video. Trsti. Wow, 27. 57. Imaš minije. A brate, jebote! Aj, samo molim te, potrudi se da ne umreš. A znam, brate, ali slušaj. Ja onako idem sve normalno. I dođe neki lik s pištoljče. Jeboti materija. I zašto idem sam posao? Marika. Šti nekad vidio ovaj skin u game? Imam ga i ja, imam i ja ovaj. Šeri, stvarno? A ne. Kaže brother, imam ga i ja. Staje neki random skin, jel? A ko je random, ja sam Dimč. Aaaa, ja. Zašto mi se smiješ? Ali nije, viš da liči skin. Ko, liči, što ima cutting od grozi. Onaj... Ko to me ne...
Ja ga nisam ni čuo niti video. Ljudi, svi sam si lasti šerci, komerci i Loki. Loki! Znaš, dobro mi radi s njim. Da. Da. A to je to tvoje. A ne, tri metka sneš. Da, jo, tri metka sam potrošio na ovu kivu. A GG, druže, napoli su me dva kao. Ali njegovo ime, Boki Gaser, sve priča, znači sve kaže, sve. Brate, ne, nazove se, se zove Boki LOL. Iš gore. Ne, nije, dobro, cigam. Cigam! A nemoj da umri. Da, od kancera. Nemoj od kancera baš. Sliko je sliko kako se ljubi sa psom usta. Autizam. Ne kuri. Stani. Nova drama, nova... Nova... Na jače. Čemu? Pada mi na nogu, jebim ti. I to na prst mali. Hoćeš da praviš svoju mačkicu? Da. E, vidiš kako meni izgleda, se sviđa? Da. Hoćeš? Pa, da. 100%. Da. Naj 100% idu u sutra zapadu 100%. Dobro? Nije. Mislim, nije smešno, ali nemoj, klepi ih zemlji trasi. Al' brate, ti, imam ja i staje Battle Pass season 10. A ovo je season 4 kupovskom, valjda. Ne, ovo je sezona 0 Battle Pass. NULA! A vidi, gledaj, ovo mi je najveće, gledaj, iskri, no kjer sam. Umri, umri. Tako, ađer ti ide onako baš. Ja. Moj drug. Ja. Ja, ja, ja. Lik, lik na meni. Jo, ako umriš? Umirem. Deca, blokaj me, ajde, blokaj me, dvojica ko mene, blokaj me. Požuri, blokaj me. Ima, ja sam džiječo. Ja sam džiječo. Ja bežim nekako. Ja pobjegu kod rebuta, kužiš. Šotkeća. Imam šotka čolo. Kreko me, kreko me. Kreko me. Please! Oh, please! Elite agent! Pa dođi! Bilo, dead! Dođi! Ubijam Lito, čekaj. A ubi sebe! Ja imam dead, da znaš. Kod mene! Više jedan smisli kik. Kod mene stvarno trebaš mi fest. Tu idem. Dead sam, nemam mace, nemam noge, nemam ruke, ništa nemam. Na meni, dva lika. Na meni. Treba kill. Hitam dosta. Treba, jok. Dead sam. Hvala na kill. Krenuo sam, krenuo sam. Snajpa me, ma daj ovex. Autizam, glupi jebote, kad mu kažem dođe, on tamo radi, boli ga levo, tupe ga boli. Tri metka, dva metka. Nula, jedan metka. Nula metka.
Ne može, sa mnom ne, sa mnom ne može, tako. Sa mnom ne može. A to se ti piče 15 sati tamo, jaaa! To se ti viče mi hel pola sata, nikom ništa. Daj broj lidera, dilera. Lidera, rad lidera. Čekaj, ja sam glup kod tri, a dobro ti si. No, ajde, hoće da ti bladim mačkicu ili što? Ma čvrčeno. Kaže, jao, jao, kaže, nisi kontroler. Šta? Kaže mi neki lik da nisam kontroler, jao. Znači. Pa kako nisam, pa kako? Marko, kad se napali? Klipove, jao. Kidara. Kaže, ka, da je on, što ste, znaš onaj psihotrajmi? On je kao neki najbolji kontroler na Balkanu, ja kao Shito 10.7, na onim mojim settingsima. Okej, okay, a ko je najbolji kontroler? Kaže da je neki novi SK, neki iz, naš SK, to je najbolji. Znači, ako je on najbolji kontroler, onda muga, buga plače. Pa šta mu... sam ja, brate? Sam tamo levo, leva ruka. Noga, desna žaba. Žaba. Slušaj, i kaže kao, SK Eldar, to je neki kao i SK, on je kao prvi psiho, trajme kog sam ja šitio 10.7, da je on drugi i da je taj lik što je pisao komentar da je on kontroler da je treći. Ma druže, klepao sam tog 10.1, ovog trećeg kao. Popuši mi. Jel hoćeš ti mačku ili ne? Nećemo čvrčeno sada, kasnije. Ne, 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 sada. Ne, ja se kasnije ćemo čvrčeno. E, pa da ništa. Okej, okay, ništa, ajde redi. Čekaj da nađem jelku da stavim. Nećeš, ajde redi. U bora podrinja, stani. Neću, Zviđa moj skin. Staj, ti ću dođi malo. Koliko si noob. A ne da se neću ništa pona. Ne, ne. Ovu kesu da stavimo tamo. U sobu. Da ja pokazujem tu. Da stani ovo. Tamo, sobu ću. Ne da budu. Ne bude li neko Nikola oko 8 sve? Da pretpani. Rekla ona da može, oni će mu kao. Znači, njegova sestra, on i ja čeka sestru kao, sa sestrom ovu godinu, sobi, a ona ide tamo, Ericom, a su njegove Debilu. Jojks. Stavlja sam slušalicu i upao sam se, ovo je slušalicu tvrde ko kamen. Brate, aaa, u oko sam se upukao. Kako si mogu slušalicu u oko? A ne, sam natisnuo. Ne razumiješ kako si tu sve. Ne razumijem ni ja, stani, boli. Jebem ti desno. A, bountili su me. Pa ja tek letim, debilčine. Čije, po toj su neki agresivci. Kako ju? Kako ju? Koji će da... Kaže mi kao, prebit ću te peljeru. Peljeru, ako ne dađeš bumbu u glavu, nemoj da je potrebna da moja mama zove tvoje debilčine. A prate, nešto mi je glupo. Da ga pita, pošto ne znam ono, on me zvala. Prošle godine mi je kao rekao, dođem da prespam ono, kao da mi je da čekam ovo. A čekaj, spavaš? A?
Mislim, nisu, ne spavamo, ne vidimo ovo, bravo stan. Bravo stan! Spremam signal, porti. I sam zavrćiš igraš. A? Ne znači, svi sam zavrćiš igraš, bravo. Ne, ne, slušaj, prošle godine, valjda kad sam ja ono nisam igrao porti, mi treba hardali celu noć, bravo stan. Ajde, umri samo sad. A? Ako umriš, lep si, može. Lep sam. Vremena. Onda sam lep. Jesi rekao pleb ili lep? Pleb. A, pleb, ok, ali idem se gempom na drvo, stani. Kaže, lep, neće se. Ha, nisam te čuo je. Uveliko je lep. A boli me desna šljiva. Šljiva, pa čemu ovaj toksicitet? Toksicitet. Jesi ovdje kod tebe? Ne. Ne da bome da sotim. Pa, what the fuck, kaže Borazarče, ne, i ona kaže, prekar! Prekar! A boli oko, opet se priča, šta je ovo? Sivo. Sivo. Sivo! Juju, cringere. Lik! Lajzero, treba što te lajzero. Bilo, 35 što te lajzero! Ja sam da... Boksio me. Dvojca, ti si dead! Ti si dead! Ne, ne da me soft teamo, uništio me. Te je vunisali, bro, zajedno ga gujmom po ene, znaš. A oće što je skinat ćete? Ne, nego ćemo sad, nego ćemo sad, da, dobro. A? Običan dovolj. Ajde, 20 bume. 20 bume! 20 bume, kaže. Sane, ajde, kako da ga pitam, kao da... Ali ti se sviđa moja mačkica? Ma ne. Samo seks. Ajde, sekund, sad se dođe. Moram da sredi sobi. Jepa! Sopa! Nemo da je to nekada što moja. Stani, tu sam, dolazim za sekundicu. Anything! Tu sam, nego samo ću samo 5 sekundicu. Ti se glupala, sad si mokra, fuj! Lju! Ali mi je mokra mačka, da idemo? Ja sam iskočio od tebe, da. A? Ti sređiš sobu tokom gejma. Pogledaj se ti. Iiiiiiu! Maja te bloka, maja se. Aj, zup. Čeva te ti gledati? Pa ne, da mi grebaš stolicu, kidaro! Landing za tebe, kad ti se hit. A umreću. E. Landam na gajbu. Gajbu. A ja nemam novi da dodajem. Ja sam dead, ajzom. A, izom. Sani se, evo landam najbliži mogu, to je ova kuća sa ovdje. Uuuu, Rajker. Brate, mene nervira Rajker, da ti iskreno. Šta je se, Rajker, kralj? Kralj! Ja nemam, weapon by the way. Dead! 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 Bravo, doktore. Gdje bi mogu? Gdje bi mogu? Nemam, weapon! Oh my god. Oh my god, igram običan duo. Znači? Dok će ti
On kao prvi vepo će to vidjeti. Koliko si, koliko jesi ubio neki, stani ako te gleda dođi kod mene da bi fleksam. Da bi fleksam! Šest! Šest čovjeka mi, real! Taka tikl, opa! Arki! Arki! Metko je za sve. Znači kaže nama ništa, znam da ima. Što se može fajtiti? Shit ono, shita! Što mi igramo duo kad možemo i duo arenu, znaš? Umri. Čemu hejtimo deci? Deci! Ono je ti čovjek. Čovjek, pa nisi čovjek. Nego monstrum. Monstrum! A? Protero si sa forama. Izvini, jebote, ali... Gledi, ja kad se napalim, to ti nešto da... Neću... Sorry. Mačka mi se opet kupa, pa brat. Ja onako uhvatim da se... Zašto mi svi gledaju? Zašto ko umri meni gledaju, jer tri čovjeka me zavljaju. Ti si TikTok poznat. Slušaj. Moja mačka, ja onako je uzim jer staje na stolicu malo da je mazim dok lendam. Druže, ja onako osjetim vodu. Mačku i vodu. Doći, doći, brzo pleće, prvo se denciraju. Ali ja nemam šildić. Dan si brzo! Evo imam ja ovo još više OG. Pogledaj, pogledaj! Kako li? Moj čas nemam šilda! Moj big. Daj big odmah! Daj big, ne pali se. Daj big, ne pali se. Ne pali se, livo će stvarno game. Ja sam stvarno livo game, vidim. Google na live, ako ne vjeruš. Evo, ti je ovo, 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 pokrem na live-u da sam live-u. Nisi live-u, ajde, dance-i, fest. Ne mogu da dance-u, live-u sam stvarno. Znam, znam da nisi live-u, dance-i. Live-u sam. Dance-i, floss, debut channel. Hvala za big channel. Big channel! Svako kad umre, gledi u mene, zašto? Pa ti si TikTok pod. Tačno je, YouTube pod. Nego sam u pod. A nemam shield! Evo opet me neko... I have full brick... Now, skupite... Maš da daddy 85... Evo tri čovjeka me gledaju. Ovo je svako kad umre smeca mene, lol. Zašto? Lol, lol će... Pa zar će mi zon? Šta ne? Ne si mrtno iz auta, ne mrdi. Nisam. Bra, ne! Pomeri se. Nemoj da si me ba zapali slučajno. Livi ću sad na game pogreću te ako ne... Javu. Nemoj da mi si slučajno. Sad čekaj me odmah fest. Leon game 3. Znao, znaš što je došao. Znači da bude. Vrati tu auto. Da. Vrati mu auto. Stani sekunda. Molim? Oko 7-8. Zašto? Zvano! A tata? Kad možemo da vidimo auto? Kad?
Sad! E, ajde za 10 minuta, ako možeš. Reći ti ja, pošto sam da imam. Evo me, moram se pišem poruku. Ja, ali koji nema rogije. Rogije. Vaš, 25, 25. Dobro, 25, imam gas jedan da ga zapadim. Ja vidi, ga duša. A duša. Upi bre, puca, da ga utizam. Pucaj auto! Ne mogu, ne vidim ga, gotovo, otišao. Klik. Dragan, nokan. Dead shit on! Pusti me ono za... Odmah si vratio! Što? Pičko. Šta je ovo? Rift pičko. Šta je ovo? Neko me krekao skroz. Kako? Ovo su neke one bombe. Ja sam dead. Ja posle ovog gamea idem da vidim auto. Ja to bok ovdje, zajevo. Rašaj sve, moram da krenem. Pikixan! Black Knight, Pikixan! Get bully! Ajde, krenem zona, moram da idem, brat. Neću da, znači, aj umet za damano. Blokam te zona. Odu ja, brat, stvarno. Ajde, idem game, ajde za. Blokam te, brat. Spram se, ali brate, moramo porašati sve. No, moramo. Sve nisi namoram. Ma dobro, nakon možemo na to, brat. Ajde, brate, samo krenem zona. Bilo bi pametno. Možda. Vidjek, za sam nekog hidden koji skamo, ali se uvijek. Skamo ili kupio sam koja. Lik! Lik se ut, lik se kempa, wow. Teko ima ruke, ne ima ruke, ima ruke. Hoćeš ono da radimo za Epic Games da im uzemo akaunt? Ima ruke, ja kažem. Idem. Ti šta će da idem? Ja idem ti. Evo. A nisam, pa ovako, drugi sad. Naravno. Sa 71 metra mu bije. E, Aron. Sa 71 metra je ovaj lik ima ruke. Ništa ne mora da idem. Ja te blokam, aj za. Ma dobro, je bio, blokam, aj za. Ko? Dođi do nas. Svi smo low. Kjela. O, dao mi ga, vrat. Dobrić, nisu loši, šta da se radi.
čistnije, čistnije. Jebat, ovo nije njegove. Ajde, to biće. Prestat jedit, Kevac, pomozi mu. Oh, Kevac, pomozi mu gore, idi, resetu jedit. Kevac, jel nas troluješ, brat? Kevac troluje, majke mi mile. Kevac, da li si normalan, brate? Drži me sad. Dva, jedin, ooo. Jedan je 100. Kevac troluje, majke ti, ono. Da ti ne znam pa imaš. Drži kuću. A jebe. Kevac trol, jedan kroz jedan. Kevac iz trollovo game, ljudi moji. Ma da. Kevac, brate! Vaju troll! Vaju troll, Kevac! Ne vezi, red ja brzo, brzo, brzo red. Kevac. Samo je treba da dođe da pomogne targetu i da resetu je naš edit, brate. On uzme, diže me, ovaj me već digao skoro, brate. Ja čim sam te digao i deca i bum. Ma da, brate, ali da je Kevac samo izašao iz boksa i resetao nama edit i da se pucu s njima, znaš. Mi bi se digli, brate, ja bi stigao malo se nahilam, brate. Čovjek iz trolla u game, brate. Sramota. A joj, nisu loši, brate. Da, mislim, dobar game, zapravo. Da, nisu loši, nisu loši. Ajmo, 3 minuta, znači imamo 3 minuta do ovog eventa. Mora da ljudi dođemo na vreme. A gdje će bude event? Pa, na nebu. Na nebu. Pa to će mid game da nam bude sigur. Jo, ja nisam pisao Deda Mrazu, ljudi, ja mislim da je malo kasno da pišem Deda Mrazu, a? Alo, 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 Fortnite event za novu godinu na nebu, za 3 minuta. Aj. OMG live event. Malaga. To bi mi da budemo u Fortnite, pa ne morate budete u Fortnite, na svaki sat vremena je raid, na svaki sat vremena je brej event. Targetam. Ja sam otišao u Trilepe, tako da nisam s vama. Šta da se radi? Mislim šta sad da se radi? Diga je, unutra. Evo ga, to je to od eventa, ljudi moji. Nije nam dao da gledamo event, sram da ga bude. Dva lika na meni. Ja ne vidim. 10-9. Ode, ode, ode. A sad ćemo da dance samo. A, 3, 2, 1.
Ne, ako gubim. Loje, Tomki, imaš ga bukvalno na hitije. Ovdje. Vidim ga. Idemo, partijamo ga, ljudi. Evo ga, event. Gle ga su bezniki. Gdje ga je? Unutra? Evo ga. To je to od eventa, ljudi moji. Imam ja dva. I te dva. Parki, uzmi. Hvala mi, lepo. Smo uzeli kjevcu, nismo uzeli kjevcu, karticu. Da, bio event. Da može da priča čovjek, pa bi uzeli. Ja imam shielda nekomu. Imam ja dva. Daj meni jedan i Tomku jedan. Ma tamo nije lutano, ništa idem ja tamo da lutam. Kad će pravi event, pa ovo je event brate, nema brate ono, to je to šta bi ti brate. Šta bi ti, da dobiš nešto prije, a? Je li možda ono subgrade? Odi u retailu. Ne znam. Jedem 6 minija. Noći jedan sam. Evo ovako. I meni jedan. Kroz prozor. Koje miš imaš? E-Shark na Ginatu, brat. Evo... Lama ti je tamo. Ko što jaju? Kjevac, gdje si? Gdje je Lama, brat? Kome je Lama? Ma ja idem na upgrade-om ovdje. Evo Lama, brat. Što se ne javljaš, bre, čovječe? Stižem po Lama. Jao, će da te ubijemo. Vaj čovjek na Ginata koristi, miša. Gdje možda je za upgrade-om, brat? Sad ti ne dam ništa. Dođi ćete se sprašujemo. Ja imam 4 sprašujem. Ja imam big. Ja imam big brate, ono. Bolje da nosimo... Ajde, drži target. Zvekni big brate. Ne, bolje splash brate da nosimo. Da, svima svega. Jer ovako s jednim splashom se napunimo 60 brate, bukvalno. Samo dva, nemoj Tomke. Ajde, baci bukvalno dva splasha, ono. To je to. Sada ću. Idemo. Tak, ima čest, braću, da ste pošli. Mislim, žemo, je. Nemoš goriva, brate, mili. Ima to. Gdje si Vuki, legendo, šta ima? Gdje event? Pa evo, bio je, brate, na nebo je bio event. Može pozdrav, Vesna, veliki pozdrav, pozdrav, ortaci pro. Pozdrav sve. Svaki sat vremena, jeste, desno idemo. Promijenut sam tu, sekund. Evo vidiš, tačno, Tomki nije tu. Imaš još plešera ovde. Bum, brat. Evo big, hoćeš? Alo. Ja
sam sve će nerviram, znači nevjerovatno. Koliko si me napalio, jebat? A? Koliko si me izjebao? Što? Pa event, nema event, brate, šta je bio event? Ja sam mislio se slušao, e si. Vidio si to na nebu. Bumi. Sjebo si imala, zar nije event bio neko sam nebu. Pa dobro, ovaj punk je retard napisao event na nebu, kao, znaš. I on priča kao sad će event, sad će za 3 minuta event, ja mislim ono nešto veliko. Ono nešto najjadno. A znam, čuti Python se. Šitao sam dva lika nešto s njim djecu napravio. 35, kako novo popao me, evo vanjčki. Spet se da vidiš kako šitam. Opa, krekan opet. Krekan opet. Šiton. Si spetio? Šiton, ez. Ok, ajmo sad hrvamo, sad ću samo vikijem, ček da imam. Eto, ajmo sad. Znači, samo ću da imam da vašem likov game da umre. Ja tako svaki put kad doću da umrem, da, baš shit. Nije uopšte brz rekao da zvora je jadno. Raše ga, ne. Ma rašovo ću ga, hrčar. Ti je želnik tamo. Šta radi ovaj? OMG! Pa priko mi je i očudao. Viš kako glupo kad nemaš heal, kako da samo puške meni to na uho. Ne, gdje sad ovaj lik? Gdje sad ovaj lik? Nisam imao šansa kao rot, pa to nema. Alo, kad bi ja... Kako si našao tu jelku? Evo, tražim pola sata neku sličnu, ništa. Čekaj. Zvao me Borazar, će dođe za domogu i ne budi. Izvijem. Nije prvi. Nokia.
Čo? E ti pozna tovaj zvuk. Ček. Buj tu. Si tu? Sreć. A? Šta radiš? Ništa pravi možda. E, slušaj ovo. Dobro. E, sjećaš kao mi upalno, brate, ono? Da. Pravim mačkicu, ali nikako da je nešto koristio. E, nešto sam ja pravi pravim mačkicu, zašto sam ja te ostavim? Imaš nula tiška, 3 sekunde mi kažeš kako se znaš ono jelkicu, nem. Nemoj stok, sad će nam staviš isto. Šta si da da staviš? Pa ne, kažem ti, nemoj stok, sad će nam da staviš isto u jelku koju. Ne, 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 ali molim te mi kaži kako si našao nešto slično, barem. Christmas 3, tkruje. Da, ukucao sam, druže, ne. Dobar, Christmas 3, brate, nađeš drvo. A ugra stvarno nema, ja sam u boči godno. Da, znači usrlo te ima i, znači... I znaš ti još animirano je još, ali ne sve treba šta. E, anime. Alo, nećeš da veruješ šta pravim. Ajde dođi Viber da pričamo i da radi mačkicu. Evo ti brate, ovo je... Ovo! Ovo isjećaš samo jelku, brate, i staviš sa strane. Nešto. A, ne može, zato što ima šici. Mada može, može, aj probaj. Ajde. Nisam siguran, ali mislim dodaj, da neće moći zato što ima ovi kao šici. Dodaj mački i stolicu ako nisi znao. Dodaj mački džoku potrka ako hoćeš, ali kako... AAAAAAA! Šta ti je? Brat mi došao, pogledao me, znaš kako došao, čujno. Dobro, nisam peder već. Sam ti zna, kako da stavim ovu stolicu za njega, nemoguće ovo. Ne može stolica da mislim. Najjače. Srves. Dođu ljudi najjače, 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 onda dođe Bubi. Najjače. A, Fanta, odom imu neštačka kizonika. No. Jesi stavio Nokio, brate, bez Nokio ne može da se radi još. Nisam, nažalost. Sad ću ja stavim iPhone 12 Plus Max Pro. iPhone 12 Max... Kako mi se već zove? E se Max zove? Ja se Pro Max, ma jebem ti pleme više! Pro Max, Pro Djoka Potrk. Djota Potrk. Djoka Potrk! Učio si to lektiru, jebem ti pleme tvoje. Da. A? Da. Da, uči si jebem ti koliko si grob. Da. Svi znamo, vrate, da si učio to. Učili smo ono lektiru, vrate, kako se zove... Djoka Potrk. Ne, nego se lektira zove, nemam pojmo ni junaci tamo i onda kao, nemam pojmo ni. I ima tamo jedan lik koji se zove Djoka Potrk i ti si umoglovan. Uplašio sam se. Uplašio sam se, kliknuo sam na neki iPhone 12 Pro Max. I znaš što se desi? Znaš koliko košta maska za iPhone 12? Znam što je. 100 evra. Da, ali što neće, jesu. Jesu da, 100 evra. Zašto? Zašto onda telefon ima 200%, a ne 100%? Šta je 200%? Imaš maskicu, gde u maskici ima kao, u maskici bukvalno ima baterije. I ti, umjesto da imaš 100%, ti imaš 200% telefona. Emi, se balaš? Ne, ne ozbiljno. To je samo iPhone 12? Da, valjno. Brate, imam 18 godine, 14 godine, nisam čuo zvako nešto. Imaš me 5 godine. I to je za ljudi. I to je za ljudi, najče si ti prizad. Pa mora je to neko jebik. Razumeš? Mora je to neko? O, moram da ti kopiram zato što non stop tražim ovaj klip i nikako da ga nađem, pa sad neću nađem Djoku Potrka. Nalazim ga zato da bi ušao na onaj jebeni sajt koji se zove Pixrrrr. Najjače.
No, ja ne želim. Čekaj, ne Nokia, nego iPhone 12. Sad odemo ovdje i seci magični štap. Nemoj plakati. Izvini, šta si rekao? Gdje već odem onako da... Znaš kad ti seko pola kapice? I o, gdje je to? Kao da povučem i da višem. Ma kaze. Aaaa, ne znam. Ko možda je proizvodi ove zvukove, da mu 100 euro, na ruke mu da. Pa kaže. Moram sad dođem, brate, da vidim kako se to čuje na stream. Zovem mamu, mjutno se. Bolesnici. Koliko puta treba da se izvinjavam? Čekaj, moram dođem ono kad sam se sedam. Čuti. Najjače. Ej, čuješ? No ja če... Čuti. Omoga. Šta je bre? Pazare, stavio sam iPhone. Sad će iPhone 12. Ko je zašto? iPhone 12. Kako se iPhone našajlo, alo? Dobro, pa sad. Kako si... Dijem kako si iPhone našao? Našao sam roze iPhone zato što nema drugi. Ljudi, da nađem ono V2. No ja dže. Puri, ja, budi, da, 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 da
Ko može ovaj zvuk da napravi, gripte mu nešto, znači, to je sad. Aj. Alo, nema iPhone ni jedan. E, čuješ, ciganina? Što me vređaš? Neću za dvije. Nemoj da sjedi sve u trojem. Ide slika, vrata, viš kako Doris spava. Ali samo je maska retardirana, će promijenim u neku drugu boju. Molim te, pokaži mi kako si našto ovo. Lazare, nemoj da mi vređaš više nikad. Koliko meni, koliko zapravo dobra stvar, koliko sam ja zapravo inteligentan, koliko je meni bolje nego tebi, šalim se, pogledaj. Ipo na krivljen, druže. Ne, pa tako je treba u simetriji ovog. Pa da li je, nije dobro. Lazare, samo znaš da to se otkažeš, zato što sam ti ja rekao da je moje bolje tvoje i tako. O, tako? Da, tako je. Čekaj, nađem neki bolji iPhone u ovoj sranji. E, šta sam ti rekao? Shut up! Jer da zebi, Marina. Lazari, Lazari, Lazari. Lazari, Lazari, Lazari. Prezim da se stvaram za pevanje. Čekaj, malo poslušamo, čuj se. Čuj se da poslušamo u simfoniju. Čuj se. Lazari, Lazari, sa e. Dobro, dosta, znači isto. 12 Pro Max. Kako se pro dobro zvučilo, si čuo? Ovo se bilo. Koji se ne bilo gdje, pa što na majke to je ja? Evo ga pravi iPhone! Bože... Da prekini me, ne. Ajde, ko će bolje, džukel jedna mrtva. Kvekvi kvukva kvekvi kva kvekva kvi. Kvekvi kvukva kvekvi kva kvekve kve kve kva kvi. Lazare, znaš šta ništa? Knek nik nuk nak. Knek nik nuk nak knek nik nak knek nuk nak knek nak nu. Knek nik nak knek nuk nak knek nuk nuk na. Knek nik nak knek nak knek nik nai nai ni zu. Knai nai ni zu.
Knajnajzi kurateri suravili. Knajnajzi bu. Knajnajzi bu. PNG preuzimanje u redu. Mouse BG save. Alo, imam pitanje. Uzmiš ovdje mouse BG, staviš tu. Upališ ovo, prebaciš ovdje, replace fire destination, bongo cat, ctrl print screen, paint, ctrl v, crop, i sečeš ovdje, cop i pošalješ Ivankoviću, i tako, šta sam? Uplaši me jebote, nemoj! Ko te uplaši? Kako si toksičan od 1 do 10? Od 1 do 10 67. Znao sam. Znao sam da je 67 u pitanju, jer da? Da. Tačno. Halo? Kmi sikma, nik nak nek nak nu, knak nek nak nu, knak nek nak nu. Šajm se, znači, kreativ, ready, sitting out-a. Ne, bez pravina, ja sitting out-a i pravi mačku, ja se spredam, ajde, tako ja volim, znači, znaš kako to volim kao žena, ajde, sitting out-a. Najveće sitting out-a. Umri od kancera, od piće. Don't smart. Toxic. Don't touch prekidač. Prekidač oči struje kill. Au, to je baš jedan don't touch prekidač, to je dobra stvar, to sam ja kao Kinez pričao. Ali oči struje kill, jadeno. Znam je kad sam bio. To mi zvuči kao što bi rekao neko iz stoje odjeljenja, pošto vi svi stoje odjeljenja su bolesti brate. Jedan nogi, kad se uvodim kao kod moje babe, i Heto napisao iznad prekidača, don't touch prekidač oči struje kill. Aaaa, kad sam ja to vidio. Kad sam ja to vidio, meni nije bilo dobro. Kad sam ja to vidio, meni je bilo sve jedno. Najanđe. Koliko sekundi? A? Koliko sekundi imam? Pa... Htio sam da ti dam 0.4, priznajem. Ali nova godina, pa ajde te poštijem 0.3, ajde. A zar to mora, to mogu samo profesionalci. Najjače. Alo, molim te, znaš kakve rukavice hoću da nađem za ovog mog mačora? Šta da pustam da nađem? A što ga nazivaš mačorom? Mačije rukavice, a ne mačije. A šta hoćeš mu daš rukavice? Da, onako crvene, male, slab... Ali ne znam te da nađem. Si ti mnogo toksik. Šta sam ja? Ajde ponovi ako znaš. Ajde! Molim te... Nemoj da postaneš kao onaj čamponos. Da li treba da mu kastumiram, znači? Kastumiram. Najanđe. By the way, Lazar, naučio sam novi rush, ovako sad rushim ga sad print screen. Ovako sad ja rushim ljude. Paint. Zatrvamo vode, skrit, copy, viber. Ja ovako sad rushim, ne znam za to mojeg. Ali mnogo toksik, mnogo onako izjedno. Sve smiješ, ja sam to stvarno naučio, brate, izbilo sam ga skonu. Čujem, vređeš. Čujem, vređeš. Jesi to teo da kažeš? Teo si da kažeš?
Duo kasno mi 1600 V-Bucksa, free V-Bucksa čajmo. Ajde umrijet kancerac i da neće. Nema da me psoveš na taj način, to nije lepo se priča drugi djeci. Dedo cao onda pungis. Dedo cao onda rabis. Znaš što me zanima? Ne, ne znam šta te zanima. Omoga, promenit ću Mišu 0.5 sekundi, gledaj sad. Znaš šta sad ti kažem? Ništa. Šta reći ti sad? Pokušavam da ubacim maus. Ali neće neko replace da mi... Ubaci neki RGB maš, Miš. Aj da. Evo ono i moj Red Dragon sad što imam. Ja baš isti Miš. I neće neko replace. Nego samo mi se ubacio na zrak. Kako? Zašto? Aha, nemam pojma. A daj drugi miš, brate, ko je rekao da mora tvoj miš, brate, otkud ljudi znaju? Šta, ja stavio iPhone 12, neko će kaže Greg ovišao Forexa, pa šta, brate, šta ko sam? Ajde, vidiš, ajde sad, daj, jer sad random miš, evo. Znači, bukvalno ću sad da uzim RGB, a neće, neće. Učuti se sad, tišina glas da ti nisam čuo, da ne pojmi ječem. Čuti, lik. Kad pre? A šta ječemo? Čuti, ječan, čivno, jedna mrtva. Čekaj, počem mirac. Lik me već napada, čuti. Sam ubio sam se. Znači, jesam. Lik me napao, imao šotku, ja sam imao CV kamaš i ja krenuo, imao sam 3 granate i ja pobacao granate po celu sobom, pobegao i ja umro, vrati tako. Pobegao, kaže, beži me da ovom. Izvini. Lazare, znaš šta? Reci. Ništa. Još jedno mi neće se Eline ima. Kvo? Tako se mi misli. Dolazi za 0.3 sekunde, budete umjetnosti. Stepane, dođi. Šta? Dođi. Šta je? E, vidiš ovaj miš? Mhm. I to je ovaj miš ovdje. Mhm. A ja sam sad ubacio ovaj. I zašto neće sad da se prebaci? Mora brišaš ovaj prvi. Samo ga izbaci iz formule. Ne znam, to ne znam šta kako se to koristi.
Pepe. Idem do prodavnice, vraćam se za 10 minuta. Si čuo? Learn because you can adjust work the same way. I wanted some background. Now I'm gonna go ahead and it's actually up here, so you can add a background. So this is gonna add like a colored background which you guys can actually choose. Halo, ima čuješ? Da. E, slušaj sad ovo, onaj Genopro, valjda se zvao Genopro, i znaš šta, znači ja i on smo igrali ceo dan, tako dva dana, bukvalno znači ko smo bili najbolji prijatelji sve, i ono, znaš kako je bilo dobro da igram s njima, imam vas jedan stalno, jer bukvalno lik igra isto koja, i da sam brate, da, znači juče da igramo, ja vidim nemam ga za prijatelje, brate, i zna me lika unfriendu, a on ima brata pa možda me on unfriendu, a ne taj, taj Geno, brate, kako se izbava, znaš kako se zvao zapravo, stačno, na, u Fortnite, možda nije Geno sigurno. No. Kako ne, a brate, kako si ga našao, brate? Taj ne znam ni ko je on. Brate, meni Crlić pričao kako, kad te raidao Leon, on i još jedan likovi su bili na live, valjda se lik Geno se valjda zvao, na YouTube. Tako nešto, da, kako zove u igrici? Da, čekaj, on se zove u igrici ili Invictus Nikola ili Geno Pro, a ne Geno. Bule? Nije, ima je pro ime. Našto?
Kako je moguće da smo izgubili čovjeka? Invictus Nikola. Invictus Nikola. Ima One Man and Friends igra na PlayStation kao onaj. Ima Bully 1, znam da me dodao da rekao da će da igramo. Ali Bully ima neka slava kineska. Ali vrate, taj zvos nešto, završavalo mu se ime na O, a imao je i pro O u ime. Ali nije Invictus Nikola, nije brez. Da nije možda promijeni ime? Ko je Kani XX? Nazvam. A ne, to je Linear Kaniđe. GG, jebi ga. Lik je bio dobro čovjek. Ako ga vidiš, tog Dženona, kaže da je me doda. Zašto hoće svi mnogo igram? Ajde, ništa idem ja. Ajde za.
2, 3, 4, 5, znači 5 sekundi da uđete na live. I napišite na raid basta sabe live, ajde ljudi jebot, ako mogu ja možete i vi jebot. Ajde ljudi idemo. Tako da ono. Eh, Vapor, ajde, pređite kod Vapora braćo. Imate give na Instagram. Yeah, just go ahead and put it down. Like, so you never had these before? No, never. Alright. What do they look like to you? They're hot. They are so hot. Can we wait a second? Yeah, yeah, we can expect. You right. Just look at it visually, like, what was it? What did you expect? It tastes like... I knew it was enough. Like macaroni. Blended in with lasagna. Blended in with pizza. Would you rate the texture on a scale of 1 to 10? The texture from 1 to 10? 11. Do you want a Gino pizza?
I... Pa svima... Tu sam... Došao sam kako ste ljudi moji... Mi ćemo malo sa tryhard creative... A vi kako te...
U meni Boga laj mnogo šta je ovo ljud. Gledaj, gledaš se večer. Čekaj jebote. Dobro, kaži. E, vidiš mačkicu? Da. Meni je V i C. Ja evo sad klikćem V i čim kliknem C, op, ne znam ruk. V. Ne znam. Ne znam, ali znam da sam ja upalio live i meni mnogo bugova. Sad ću ti to namestim čim ja vidim šta je sa mojom mačkicom, Ajde. Kako, ajde, kako da namestim? Evo, sad ću ti sad namestim, ima ti radi... Gledaj sad samo. Znači ovako, idem ovdje. Imam jednu ideju, ako ovo ne uspe, mog se čuknem. Ovdje, mouse, mouse, imam dva mouse. Dobro, ovdje ću izbaci. Mouse, radiš šta... A! Jel vidiš? E, ovo je problem. Ja nemam left, znači moram da skinem. Dobro, nema problema. Sad ćemo mi to. Ovako, idem na gore, daš mi link. Uđem u 0.5. E, jebik. Šta, ko će ti? Ne, preći, ne mogu. Da, bukvalno stoji u jedan frame, 20 sekundi i onda tako sve. Okej. A ja imam jedan post-fight shit, lika i ovo se desi. Napravit ću ti, veri mi, samo kako se zove, budi tu, samo da napravim ja ovu mačkicu mrtvu. Bongo cat. Samo da skinem ja ovo i da vidim do kog je kurca, zašto se to dešava. Neko mi vajte. Aj, mjete na Fortnite. Što kažeš? Mijeto sam to Fortnite. Mhm, ako spustim Fortnite, mačkica, V2, ekstraktor, ne, uzmem samo left ruku i to je to. Je, što, kako, šta, gdje idem? Sekunda, znači samo da uzem left ruku, mrtvo. Ovako, replace. Koja je mačka? Dobro, nice. Onda izađem ovdje, uzem ovdje, stavim left i onda uđem settings, ovdje stavim umjesto C, A. Save. Gdje imam sljedeće da mi se baba može? Shit on. E, samo da im... Ja, pa ne znaš što mi ne stajala. Ne, nema veze, e, to je to, samo mogu da se imam na ceo, mislim, da će da mi radi. Save. Polizi radi. To je to, radi malo. Ajde sad tebi da pogledam, pali jedni desk. Čekaj, ja sam to radio. Aj, šeran ti da me pokažeš. Ma bre... Upali mi jedni desk. Čekaj. Jel hoće to u 0.3 sekunde da će ti napravim? Ajde, pošalj mi ono sranje. Posle. Aj, ezaj. EZ550 VIPUX Moram ja to dovim, evo ti. Opo. Zašto neće duđem? Nemoj si pipnu nešto da ti ne pogledam kičima, si mi čuo? Da. Ne pipi ništa samo. Ništa. Sad imam. Koliko duba? Šta? Na koliko duba grafička?
Otkud ja to znam, jebate? One speed! Ne pipi. Sto, sto, sto! Crn ekran? Ne seri, ne seri. Meni nije, meni nije, meni nije. Desio mi se crn ekran, ali ja i dalje mogu da kontrolišem kompjuter. Emo, pa pusti. Da, evo krešo, ajde, gasim ga. Zaš? Ne radi mi mačka. Dobro, pošalj mi ono govno na desk. Sekundu sam da uđem opet u bolu kjec. Pa ide vej meni pukom live sad. Znači V i... Evo ga radi. Bude li prekjelo da radi? Ja ću nekom mater. Konekt, prihvati. Čekaj, stani. Evo. Ovo nije dobro, znaš. Znam, jebote. Izvini. Nice, nice. Dobro. Jer meni je bilo namešano to YouTube streaming. No. Okej, okay, možda će sad, možda mi sad neće koči. Dobro, ja idem. Dobro, je to jedino što si mogu da namesiš, sad audio, ništa ne može. Nemoj, to nema veze, apsolutno. Da ostavi ga tu. Pusti, ajde, don. To tam. Enda je ovo govno. Jao, Bitrate stavi na 7000, 3 sekunde još. Ok. I nemoj da se kibiš, veri mi, to je do... To kao povećam ping. Ja držim na 7000, imam 27 pinga. Tako da... Evo imam 24 pinga. Povećava, ali smo njoj ping. Progres povećava, ali meni čak ni ništa ni povećano. Sve je normalno. Okej, okay, izvinjujem, neću ponoviti, ajde ćete se. I ja se nerviram, znaš? Znam, ja se nerviram također. Ček, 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 zaboravio sam na ket, mrtvi. Go live. Završ stream, ok, to je super, ovde, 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 plus, capture, a plus, ovde, ovde, game specific,
smo morali upali mačku, čekaj, ovdje. Ovdje, bongo, kev, tu, tu, tu. Tu. Nema ga, cancel. Game capture, ovdje. Delete, okej, ovdje. Game capture, add source. Alo, našao sam video. Victor sam raida jednog lika već 8 put, ja mislim, znači. Može. Pa znam. Nekog Vipera, al tako? To je tako kad si kiselnik. Alo, šta sam htio? Zdravo, Nemanja. To jest, izvinite, gospodine poljoprivrednik, neću ponoviti. Ovdje, ovako, mačkica. E, sada. Epic Games Launcher. Daće bagu, jeee, nadam se da neće. Neće se ti sve stavio na very fast. Stream, stream će, znaš kako će da ti radi? Radit će mi kao Đorđe. Baguje mi stream opet, već vidim, to je to, EZ. Ne, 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 popravit ćemo. Alo, znaš što bih se molim posle ako ti radila to? Da mi uđeš na stream i da mi kažeš da li ova moja mrtva mačka ne staje ruka ili ne. Da li ne staje ruka ili ne. Jer ti sad si to fiksio ili ne? Pa sad sam fiksio, evo gledam mačku sad. V... Da, radi, evo. A sad ću im na streamu da li nestalo. Nestalo je, ako ne stane samo stream. Radi ti na stream, ne gubi se. Radi ti na stream i... Ja sam mnogo sećam kako se napravi moje mačkice. Previše dobro. Sledeći... Alo, alo! Nešto sam htio da dodam. Kako? Htio sam da dodam, e znaš ono kad igraš i onda ti kao pokazuje šta klik ćeš. Naprimjer klik ćeš sad C, onda ti pokazuje na ekranu da to klik ćeš. Da. E, ali ne znam kako se zove. By the way, 735 followera na Instagram, evo. 2050 na TikToku, evo. TikTok je druga stvar, brat. Ja na Instagram nemam nijednu sliku, niko ne zna ko sam. Ti, brat, izbacuješ, više nisam Fortnite kidera, sat vreme kasnije, traju hardovom Fortnite. Da, znaš da si izirio zbog FPS-a, tako nešto ne više ne. Evo da li nisam... By the way, ja sam sad bio puku petardu. Evo, nisam znao da je toliko jako. Dobro, sve radi. Šta, puku si petardu? Da. Ne bacaj petarde, bacaj... Ne bacaj petarde, bacaj granula. Kao za kučići, što? Da. A jedan napiše, ne bacaj petarde, bacaj bombe, jazde. Ja sam gledao da urlo, znači god sam se sve. Nešto bilo, ima jedan video, znaš li na Pori Page kao neka mala ima autizam, znaš, ali nije to tako. Da, i onda kao puka petarda i ona vrišti napisa. Da, a jedna piše, pa ja nemam autizam. Au, ko je autizam? I ja mu napiše, sine, pa vidi se da si autizam. Ja... Tu ti sad trenutak jesi mi dal mi kao džel... Najče, kao nogu tu. Ne, verovatno sad ću. A crni ekran verovatno znam šta je. A može samo i mačin, ali može znam. Da. Ko će? Hoćeš kažem da te koči dalje. Koči ti, ja? Tri koriste kad te vam to gledaju, a ja, brate, lagujem. Ne,
da lagu, jebote. Da, čekaj. Kako što ste mene, ne znam da ti kažem sad. Gle, meni lepo radi ovdje na OBS, kad uđem u OBS, znaš kako mi smut radi mačka, igrica se vidi, sve se lepo vidi. Kad uđeš na YouTube, kad uđeš na live, frizovana slika, sve. Slušaj me, zaš prije kad sam, kad si stavio nešto AMD, jel ti tad kočilo? Ha? Kad si, kad pisalo ono software, kad si ti stavio AMD, taj si rekao, znaš kako clean ide igrica. Da. I šta se tad desilo, ne razumim. Ništa se nije desilo, sve je lepo radilo. I odjednom ti ne radilo. Ajde, si dirao nešto cepio sam. O? Si dirao posle toga nešto cepio sam. Ne, zato što nisam ja ti jebati. A zašto ja? Zato što tu ti radiš, Lazar. Šta radim? Eto to, brate, uđeš i diraš pa cepio što on ne andre tamac. Ako vam ne znaš, ja sam sve stavio... Na logo da ti radim. Da, da, GG se završi. Kraj, OBS kanta, ma šupičku materinu. Jer su kurac. Ovde end stream, uš! Uš! Ovde podešavanja, sad će ti imati kameru da podešavam. Podešavanja. Ne. Ja mislim, iskreno mislim da je do grafičke, jel 70 temperatura nije malo. I se gubiš? Zašto? Zato što sam ja tako rekao. Ne, ja kažem da je moguće do toga. Mislim, direktno nije. Da jeste do toga, nego da je moguće. A-a. Ali čega ne? Dram. Dram? Dva. Šalim se, osam. A te ima šestna? Zabiram se. Niko ti nije pitao. Njebe. Ni tebe. A šta, gdje si setting srušao? I zašto mi sada snima ovdje, kaže test widgets, on snima, piše mi dole recu. Neće, ja skriknu, nisam ne reaguo. A znaš što? Ne reagujem, no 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 no. Izađi pa uđi opet, jebi ga što ti gaš. Ja vam da što sam igrao, što to radim, ne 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 ne. Da ugasim kompjuter! Koliko? Pa makro da mi crkne kompjuter, sad rinaricu mjesto, brat, ima i dalje da ga igram, brat. Ono onako crkne, ja ti ga upalio, ja ću ga igram. Ču igram, brate, oni Tetrisi, brate, tamo ću vidjeti, kad ti igram, brate, neke hotkice, nešto se igram. A koliko ti temperatura? A, 69, zapravo, izvini. A uš, ne meni se upaljeni kako meni radim. Task manager, zanima me koliko vuče mačka. Znači, boobs, stres... Bongo, cat, CPU, 1% vuče, fortit, vuče 60%. 93% CPU, super. Uju! 90, 88, 86, 84, 86. To ti crkava, neće. 87, crkava mi već godinu dana ovako igra mi nije ništa, tako da eze bong, eze čopet, eze. Napiše, to je stavljen Zaki Minecraft igrač, to za stasaturu. Ja sam ubio video veliku budućnost mladog poznatog youtubera, ali sve to palo u vodu, malo ti palo daleko budućnost mladog. Kom pričaš, ne razumem šta pričaš ti sada u klubu. To ti piše, poljoprivrednik, 70 stepeni, lamao, to ti piše Nemanja. Onda Fiće kaže, poljoprivrednik također, ali jebi ga, kako se gubi. Ne razumem šta nije to. A u meni radi mački sarano. Ovdje, streamuje uživo, zato što sam ja tako rekao, tako će da bude zato što sam ja tako rekao. Onda ja to odeš. Ne
kako mu se komp ne ugasi, poljoprivrednik. Kažeš ti poljoprivredniku da saftađa nigu. Omofoga. Znaš što se dešava? Ne radi mi mačkica. Daci pudi pudaci da pudi pudi da pudi pudi saki te kupi kapu buka se kapu da kiti kiti kapu buki da kapu da pudi kani ne ni na sani ne kini kini kani si na sani na puni kani ne ni na kani kani ne ni zan kani puni kani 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 baby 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 the pudi da the pudi baby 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 Kaže, radi mi mačkica. Radi ti mačkica, mama, meni ne radi ništa. Staviš mačkica, odvaja život. Kaže poljoprivrednik, verovatno mu je u bios podešeno da temperatura ide do neograničenja i zato mu se ne gasi. A sam u bubiju vidio daleko budujuće s mladog posla gdje je obram sveta, hvala u ovdje, malo hvala daleko budujuće s mladog čera se vikija. 70 stepena na malo, poljoprivrednik je kočar, ali jebo ga. No meo, aaa, 93, kako vas kop ne ugasi? GG, Aleksa Petrović, ćeš saptaži nigu, Aleksa Petrović, Aleksa Petrović, bla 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 bla. Dvorom mu je ubijest podešeno, da, temp ide do njegu, če, zato musim njega se taj bird može curovići x puta bolje. Ovo, zovem sad život da igram najbolje što mogu. Gdje moramo za sve više ovdje? Maja... Evo... Ali sigurno je to ovaj sad free build. Bobi, kako radi stream od 7 dijela da... Stream radi veoma dobro, sradi stream. Ajmo, Bobi, jel gledaj sad? Možete li više puta bolje? Sorry, jer gledaj sad poljoprivredniku, mislim da sam sve bolje. Hey, tišina. Hey, bas, da se da te podstakne. Queen, wami. Queen, mimi. Kan kuhane. Queen, mameli. Kasi kana. Ura kana. Kale nare. Ure dare. Sigdi le pini na gini ka ka si no pini de mekani kini ka sa gini gini ka ni gini ka na sa gini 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 sa gini ka sa sa si no pini ka ni ka gini ka sa gini mu de mu na mu de ne pa na mu de pu ni na. Ljudi, što ste malo muzikit? I tako, bibi. Sovička, da kore se nume, ja posle svoje ruke birdaš kao ti dok odvaljaš život. Kore se nume, točka, ja posle svoje ruke bilo kao da ti odvaljaš. Nisam znaš da sam bolje od tebe, moraš priznati nekad u životu. Nemanja, bolje smo od tebe, svi ti si na zadnjem mjestu. Znam, Nemanja, kad si mi pričao nešto da je Bubi nube pubek, ja sam ti kao nešto poverovao, ali da sam vidio ljuče. Da, zapravo sam ja prvo ikrač, ja znam triple edge, znam retake-ove, znam sve. Ti ne znaš ni 90s da uradiš, ti imaš 90s, radiš 90s bez poda, ti si nubek i pubek i šalim se no hit, i tako dalje, tako dalje. Jer ipak je to Radenovik i tako dalje, tako dalje. Ciganin, govno, smrad, retard i tako dalje. Jer ipak, jednom je jedna žena rekla, ako vas neko udari, tužite ga. E pa došao je Bubi i rekao, ako vas neko udari, vratite mu. To je u ovom slučaju Nemanja Radenković. On mene zove Dorde Viki, ja njega mogu da zovem ciganin, mrtvi, ciganski, siromašni, keva mu smrdi. Ali on ne smije da se ljuti, znate zašto? Zato što se ja ne ljutim. Ha, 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 ha. Tako da Nemanja, ti si mnogo veliki cigen, smrde ti noge i tako dalje, ti sad ako se naljutiš,
Ti si failo, ti si izgubio, ne smeš da se naljutiš. Jer ti mene zovite. Ja se ne ljutim, znači ne smeš ti da se ljutiš. Jer takav je sistem obrađivanja ljudskog homo sapiensa. Jer ako ti to ne uradiš, onda će, brate, da te prozovu da si se izmigolio iz naručja naučnika. Jer, i, znači, ne. Ne mogu da bildam, kako bi prijatelj. Najjači, nema ni sam zarasti jači. Šalim se, slabi se. Malo! Malo, mi smo kidovi, mi smo lubovi, malo. O, zove, na streamu se čuješ mnogo slabo, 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 Si tu mazre? Ja imam da kažeš na moje bitove. Veoma profesionalni i opuštajući inkluzivni. Opuštajući i seksualistički prostor da kažeš. Ja nemoj ti meni tako da se obraćaš. Oko je Bubi, aj kaži mi ispred mene, minimalno 1 metar da se dalje. Oko Bubi, aj kaži mi to ispred mene, minimalno 1 metar, ne puši kurac, malo, iće opu. A zar čemu to? Evo ga, pozdrav, sa! Tiša! Bravo, trekaj, sad nisam im dao metar. Evo te, što neće da mi streamo? Ja biću neku mnogu potak. Znači, treba li mačka? Šta? Evo treba? A šta ti predstavlja da je ovo neki RGB nešto? Šta čekaj da sam 60 FPS-a da mogu full trigger? Ne, šta sam radio? Evo ga, šta se zavio, šta o čemu priš? Kakav RGB? Ovo mačka, ovaj daljina tu. Šta je to, RGB kao? Da. Za one svjetiljke kao? Da. I gdje se nalaze te svjetiljke? Ne postoje. Pa zašto onda imaš sam? Gas. Šta? Gas, jednostavno reći. Iz gasa. Samo mene... Pusti kim koristiš, kaj je ovo? Ne, meni ja treba da dođeš na čas učenja. Nisi došao, tako što je. Lego, triple A, ne mogu, gledaj, tako. A zato imam rješenje za to. Gledaj sad, idemo 30, idemo full tryhard na 30 FPS-a, loko sam 30 FPS-a gledaj sad. Au. Eto vidiš kako to kuću. Au, tri plerice mu radio, opet. Ajde sad ćemo ovakom 60. A ja 40. I kako radi na 30 FPS-a? Stream. Ajde sad ću vidim. Znaš kako snima, zoveš ide sud. A, pa čekaj, ne ide. Dobro, to koji se pohibi, nemoguće da neko igra na ovakoj FPS-u. Naravno, nemam 30, ono slažem, ima više od mene, on ima kompjuter od 5 milijena euro, samo da se može. Ne, u 60 FPS-e već verujem da igram i ovako ne mogu. Da, ne mogu. Mi da navikneš, znači ne možeš bolje. Pa da njemu može da radi 30 FPS-a, ali mu ne koče ovako, brate. Jer ovako da mu koče, ja neće bi bilo. Ma šanse tako da igra. Evo, pogledajte kako je predan na 120 FPS-a i zamisli je da tako da on bilo na... Hoće sirut. A ja reno, pošto ja ne stremam, mogu li joj. Mrzim, znaš koliko sad? Ovo što čilam, sad ću pustim
možda ti očemo mi bukaj, a poliš radit sam, da igram, ba ne. Neće se mi, naja, ba, ili ćeš vam i vam, ako želiš. No copyright music. Misliš ti li tu? Au, nemoj. Za kaj ti vrede da se dopiš? Nekad možeš da budiš tog začin u životu, znaš, to... Muzika, puštam na max muziku. Dobro, Lazar, jedan trekar, da ste nas je trekao redi, čas sa opet si treba trekao redi. Ovo sad ti je uspio, pa se to ovo jedi, pa se opet treba trekao redi. Just another scar placed on my heart, sign that we are made to be apart. And even though you might not be the one, I'm gonna miss you daily. We fought so hard, we dragged us down, and basically watched how we had drowned.
Alla. Tamam, tatlıyım. Ništa ti. Ne, nikad. Ma neću jedem ja to. Alo, pićo. Alo, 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 Ma, krenit ja. Ma, samo što sam ušao, ali ne čuješ se, prodržim li. Što gaš? Ne čujem te dobro, približi. Борисов. Сейчас рейму. Ништа я прибил, да мога да вежбам, молчица. Да, я давим. Майму я не имам малыш, само что сам ушел, само что сам ушел. Да, но я не сама рутин, не знам, победит, ты ж не забили, ты забежишь вигу, конце. Ма, не эту. Ты меня курат, спустя, я не могу сел. Я слушаю музыку, чилом. Просто не могу да возьму его да рейм. А и далее тебе на ним усе, что ты хочешь. Слышишь, то есть время я бочу неку матер. Понови, буду понови. А зачем я мочи да стрелям, за что то не фиксим, как да фиксим? Куцы не идем в колту нот, лагим так нечто, поправи сеттингс има. Я сам дал сэр себе, али jednostavно нече. Можешь имать ярчу графичку и више, как се зови, что я что я И боли процессор, али можешь и можешь тримаш. Иди ли, зо. Те шанс за что тебе. Ту сам я, пича, кажи сам что ты Помогу би ти, али не знам ја сам дочи. Што чему беше проблем? Фичо кажи пест, шта е, кој три курски? Ма ништа, рекам ти, јас јаш анонимот. Добро, пошта, чем ти слуша музику и харчелу? Зашто ми беше проблем? We'll be right back.
Чем? Ага, прочитал на пару роботов, а? Музыка. Робот, понял? Да, за то, що три хати ми робоксі пульсом боя на Лукіча. Ще три хати? Не робокс, Phantom Hearts. За що? То ти ще перше добре, на чого ігриця треба буде каунтернет, брат. Да може да се скине на Steam, посебно на чого ігриця е толку добре направлена, да не треба да има веза с робокс още. Окей, тебе смешно. Не, каже, трекером робот. Та ясно, колко добре ігриця, брат, або боля тут все зло. Никогда вам упростить нечу. Что у церкви чачи палит свечу. Алло. Алло. Мунению. Саре, у тебя не мать школу, где он до хилиду? Не хилиду, если ты века воля. Мнение? Ну, факин не. Ну, факин не, факин бич, нига. Мнение. Не, книга, пусть. Я сейчас хит. Делай чопор, если я не чопор. Я бегу из 5-9 убия, коники циганин мертвый.
Oh my god, no. GG. GG. What? Some shit there, my god. Oh. I think that's dead. Oh. Okay, stone and stone. Okay. What did you get? Got one? No, no, no. Okay, so no more bullets. Nie pula, puszka, puszka! No. Alo, pink. Alo, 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 Što ćeš iz pinga, gledaj ovo, ajde bilo dobro. A čemu to sve čaj, gdje sam pinga imao? A, da fajtamo i... Ono kad ti sta pinga! Jel svima? Ljudi! A, streamaš, ajde, sve dobro. A kako da sad nije, nego samo jedan gledaj. Nije da se gledaj sve. Čekaj, mogu ovo se krenuti? Alo, 200 ping, ovo nešto. A nemoj još 200 ping. Gledaj, jedi hita, posle 3 minuta mi se računa pica. A vadi se, jebote, imaš 0 pinga, sad sam ti ušao na lag. 0, jebote. A, ti me kupiješ. A zašto ti mene pucuješ? Ako te ja kupim, ako kupim, ako kupim. A, hoćeš, imam 1 HP. A. Dobro sam ping ekstra šta. Au, 250 pinga, druže. Šta ti je, što ovako loše igraš? Ping. Dobre, i ove x, da što ovako loše igraš. Nemoj blokat ću te, izdervire me jednom stavom. Alo, bubim. Ne. Jel tebi išto veliki ping, da ne bi slomio nešto? Ja igram Rolex. Ne, šta je ovo, ja li on game? Ti si namjerno stavniti se ovdje. Šta, rage quitaš, ali zašto da rage quitaš? Zašto ti left? Ajde stak tamo novi. Ajde. Neće se ti. Za koliko mogu godina? Au. Već 500. Hoćeš zajedno Roblox se bugi? Ne. Zato što se tako sviđa. Aj, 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 ne ga zreži kako pran se dvoje zreži. Sad sreći posle mene, toliko je na vreme. Na, ja nije pora, ali ja to izazim. Vreme djeda, aj, sad ću dođi. Sad sreći posle mene, toliko je na vreme. Vreme djeda, aj sad ću doći. Sad sve ti da su mene kako nevrame. Pičo. Tri za pinga. Evo, jedan stream, ti ima da ovdje da streama. A žeš jebote, kako to? Kako meni nije? 500 pinga! Šesto dva pinga, alo! Šesto pinga! 600 pinga, to je za zdravo za djecu. Evo ja šaljem Filipinović, Filipinović. Gle ovo, alo, Filipe, šaljem mi tebi, Bubi. Au! Nice ping. Pa ti nisi onda live stream radio što pričaš. Jeste, palio sam stream. Bubi, pogledaj sliku, please, otkidat ćeš se. Pa ide restartaj najtoliš. Uuu, 700 pinga! Ne vezi, meni je toliki pinga, dođi s Python, meni je 700 pinga, dođi. 700 pinga, druže! Tebi je meni jebote, ne znam zašto. I sam znaš. Pa ti si lider, tako da mora i meni da bude, kontaš. Tako da, meni i tebi je 700 pinga.
А дадим БХ, да, дадут файтом. На, Джизи, ты, блин, знаешь. Я ты волим и поштуем, као брата свой. Ты наш знакомый. На земле свет меня не она подавахте, что она и круг, и кого настави поново пуча ты мало. Друже, алло. Алло, смани салон. Нула пинга, 48 пинга, джиджи. Ето и рибове за... Ето и сам бе, дойди бе. Само си ми помого у речим... Ай, дойди бе за седам, да. Е, плави пам. И плави е. Окей. И пушна музику, харчелам 23 пинга, ез. Окей. Не, ай, музику, чакай, аз маним лайв. Ти пуш музику на макс, чакай да му брат. А што значи? Чакай се много. Puta la mãe! Alô, sente a comida! Dá-me, dá-me, me puto, me puto! Me puto! Agora não importa, não importa do tempo, tem que aprender. Sam nie mogę też pić, jak sam. Czekaj, mogę... Nie, a pokażę. Czekaj, ulazę na live, wiem, kolki masz HP. Ulazę na live. Czekaj, 10 cian HP. Mam nie tu pić, ja mam 20 HP. I mnie właśnie pijemy. I to nie miałem. Ja gledam live od Marka, znači jedno 4 live sam pogledao. Znaš kako sam se kidao, igrate 2v2 Vager, igrate game ono da fk, znaš kako? Znam! I tu se ga pomoći kada se kidao, znaš kako? Opi mi se edito zip, ja ću nešto stojim. Gledaj ovo, možda staviš kad se tako edita, samo izvadiš na pikač, oni ti se vrati na normalno. Stavi to. A da, tako je gori. Kad fela se edit... Oh my god, in very... Neee, niš od te ni hit. Ne, alo, niš! Ja gledam u nek da zid, nisam je, pof, niš, znaš kako se mrdno. Čim kako da se mrdno. Ja bi reo kukuli. Gdje bi jedni jebote? Radi, Luka, nisam igra. E, Z, Luka! Ček, moram neku napiljenu kidersku pesmu. Ujebem ti pravim. Al' gdje, te pet... A neće, Bubi! Ja trekaj na mene Roblox. Da, brate, vidim. A šta igraš našto? Znam sve ako igraš. Phantom Fortress. Eto, evo ga, napiljena muzika. I znaje da je dobra igra, sve. Evo ga, ajmo, čekaj. Sa! Neći. Tak, ni bre! Editam mi si! Maci! Ujebuto! Botovi tijem pijeti. Ne! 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 Sprdaš! Sprdaš me! Gigi, gigi! Najs, taj kada ne znam. Više, bolje vežbom se to.
Tako. Dve granate sam imao celu, za dve! Fati granatu! Gdje vidite moje? Aj, vidite muziku! Aj, će se gasi ovi kidovi odakle pucaju. Ne znam, ne znam. 180 mislim, da. Sad sam vidio na live, 180. Ja sam vidio 90 i onda 146. Bumi reći. Pazi, ne znam. Znaš što pali? Zivamo pampu, zivamo pampu. Odakle pucaju više ovi kidovi, bre? Kempaju. A šta igraš, koji kurac? Stand from Forces, to ti je counter, bukvalno. Jao, znam šta je, igra sam, najjači u toj igrici. Najjači igra, ne može me zapošta to nikako, znači to igra pobog. Zato nisam ni htio ti kažem, zato što znam da će da dođeš da se takvičiš sa mnom, a ja ovdje igram da se rekreiram. Rekreiraš. Ne, edi to mi se zid, bre. Gledaj. Nice damage. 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 Nice oh my god, Eva! Neću kupi spampa! A to je to, neće, livaj, neću imam. Ne, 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 čemu? Nikad više, nikad. Ne puće me. Ukradi ga ovaj bre! Ti mene da pišeš, ti lud. Ne,
doći će na red i ja da te pijem sa ovim. Ovako kao ja tebe ili malo bolje? A čekaj, ja znači, da ali dobro ba, ako čekaš da hit smo gledu. Ja mislim da je 4-0 u piksmu. Možda se varam. Oh my god! Nećeš. Ne, tako imamo emo ti bio zlegu. Nešto? Oh my god! Ja zesam, auto čekaj. Ovako se bližim tome, znaš? Šta? A, bliži se polako prema tome, zašto? Aj, bliži se boku. Edi ti mi ga spijem. Znači, da, već. Šta ti tepnem, šta? Gledaj, jedi boku da ti hitam kako se ti kreći. Moj damage je 50, 30, 30. Mi imam bolji damage. Kaj se čeo pozdik? Ko je pozio? Like. A ko je pustio? Ko je pustio? Ali što je to kao? Oh my god. A ne znam trola, što ja ne znam što trebaš, ti si se pogubio, sad ko Marko, iskreno ti trola. Ne znam. Ne možeš, ti brate, ti pa šef po brate, ti ljudi da mi da ne vjerim. Znaš sam kako živu živaš. Sada ću mi hitu 20, 20, 20, 20, 20, 20. Okay, nice to come back. I come back. I come back. Are you happy? Hey, double HP. Oh my god. Oh my god. 1 HP. Hello, Destiny. Co się dzieje? Ono kad si zareš pa kažeš GG. Aj da, da. Ali želje, sve ću mu kažem, puši put. Aj, dok što ti mogu kažem, neki Srbi. Pa jako nam se se dobro vam, znaš. Sve, bolje brili, bolje brili. Ovaca što nam skanjeli. Ja vam jedna granatica. Ne, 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 ja tebi boksam. Tri puta se ja hitao, tri puta me. Ja njega boksam, i me sve da ga hitam, on mene hita, kao da je on mene boksa, ne ja njega. Mislim, je tri puta fula, ja ne znam kako, alo, aim nula. Znala. Sve ti je. Zvira ti je. Mislim, 10, nice damage. 30, nice damage. 70, nice, oh my god. Zašto leptaš? Ja samo što sam ustao, se zagraje malo, šta ti? Najdje se ti ustao tako. Ja odu trajeru ne znam što. Oh my god. Ti to, gledaj, ti ideš u nazad i drniš build. Ti ideš u nazad i drniš build. Gdje što radi? Oh my god, au, da ste hitao. To HP imam, te prijim na stream. Dobro, padne prikne. Oh my god. Ovo sam 10 HP imaš. Sma niša hajka. Znaš ti imamo isto HP? Isto tako. Da, da. Ali sam znaš hoće da vina. Ti padaš dole, ti sam sebe kličeš, ništa ti.
Ja sam dead. No, samo. Nemoj da igra, ajde. Pobedio se ti, bolji igrač. Nisam, znaš. Morao sam ovdje. Znaš kako si mi bio lepo na pamu? Koje si ti, pička? Alo, izbacio me se, nije me healalo, alo, ne, nije me healalo, alo. Aha! Šta je ovo da? Ne heala me, znaš. Neću nikad, ja ću ovako za sutra. Ali 60 HP ima, ovo su izbacili, to je sam neću. Nisi izbacili su na ruke. Aj, izađi, pić hepino. Neće se ti, neće se. Znam što neće da pukne. Debil. Kuša je kompjuter se. Jel te healalo? Ne, nije mi healalo. Dobro, idem ja posplashevat. Čekaj. Nećeš! Hrv, treba se respawn. Ne, ajde, beži, idem da se freebuildom. Šta ideš? Idem da freebuildom, ne, a pukneš li me, blok će mi. Ajmo u arenu, ajmo u arenu. Ne, neću, no, bak sam pukneš, sam ne želim da igraš za mnom. Ne, ajmo jedno, ajmo u arenu, šta? Zašto ne? Ne, a šta radiš, bok te? Op. Ajmo u arenu, to više ljudi vole da gledaju, znaš? Ajde malo. Ali moram da znaš šta sam znači. Šta moram da znam? Gušim za slime. A zar ako se učinom kada gušiš, uvijek. YouTube studio, ako nisam lajbić, vidi bilo. Go lajb. Mačkica moja, makica, pakica. Ne, ovo trekrat nam sam. A ovo je baš igraca za čeranje, nema trekrat, nema ništa. I onda dođe lika i ubije te! Jutarnji stream stavit ćemo ja i Fića... Fića tryhard... A ne... Najadža! Bobi, kako si toksičan 1-10? Upomoć! Umri. Isu puli! A, ne kredit! Dože, dan! Alo, znaš ti stavi kreditiv? Mnogo sam toksičan, nema šta. Jezu! Aj, lehte, ali... Ja, ona pamet dvica. Vidi mi kombo, vidi mi kombo, čaj, aj, jedu. Odakle puci ovi kidovi sa šotku? A, znam da je indeks sljava njega rejde, to baš dosta, znači svakog je rejde, jebi ga. Ali, koliko je rejde, ako 1-2 je nekog. A, i meni će opet nekog, znači nema milion ljudi koji streamaju, znači.
ali YouTube te rejde 100% puno, no. Zato što rejde, svakog je rejde, znaš što da. Aha. A ljepka, ti, ono. Bato ovoj sranje. Do koliko sad streamaš? Aj stavi ja redni klik na redni. Do 20. Čak možda do jednom. Ali on te neće nikad rejda. A? Prigman. Ja ne stream samo da bi me rejde, znači. Okay. EZ triple kill! EZ bubi EZ. EZ 40 kill! 4 kill! Šta igra bubi, alo? Bubi se igra neki. 50 kill! Kako fejka da je 50 kill. A malo 60 kill! Alo, vidi shop, shop je cel onako... 16 kill, 11 smrti, EZ. Tu ti lazer tracker dam. Ne, došao mi za ređe spek devetku. Vidi mi ti bobrač. Sniper, vidi li. E, su bumi. Ne, opet kapi imam ostalo. Bravo. Gregovicin, Gregovicin. E, hoćemo, odmah skačemo. Dead, EZ bully! Idemo na levu stranu. Da, ne. Aj, kaži, naravno. Naravno. Gdje su... ...pred, pred, pred, Ler, ako se zove, 3 šupi, 70. Šta kažeš, Fižo? Da. Tankup, 8 rank, EZ bubi. Ja neće nagrajevi, ako ti se bubi, istorija. Mislim. Alo. Alo, 3 tima na onu stranu, tamo. Mi smo sami ovdje. Kaj se dešava više? Opa, gaš teke. Naa, jebate u šakru. Dede, EZ bubi. Imaš neki weapon za mene? Imam. Ne, ne mogu bim čovjeka, 0 HP imao. Bubi, kako si neći? Ne! Eto, top dobro. Kako bi bio to zidu? Hitate jedno. Nije fair, ne koristi LMG. A tu što? Ovo, tu si mi kalaš, ali ne mogu te. Fidimo, fidimo, pet. EZ! Možeš koliko sam toksik od jedan? EZ, još jedan! Double kill. Viđa, otvaram. Imam ti mini. Ne, nije leđa za to. Ne dva mini, a jedan mini. Što to govimo, jezu? Autizam, nema više. Da se ne ponovi više. E, ubi slika s granatu! Viđo? Ne, ne, ne. Alo, ti imaš... Ja imam SMG, tako da... Jezu! Lik? Ne, ovaj lik se krsak. Ne, ne, oni da se pofajte, oni da se pofajte, onda dolazimo na clean up. Aaaa, kočim mnogo. Šta, kočim, kočim. Napala me dvojica! Mnogo, mnogo, mnogo kočiš. Zašto to? A zašto je toksično? Ako je ono tac, a ne, ne. Tago me neki lik, znaš, tago me. Tago me lik. Okej, ja ti kažem da je dođe. Ja sam... Čopu me, čopu me, i to Sparka Specialist! Znaš šta mi radio? Svart. Mene je bio novi tim. Ne mogu, nemam... A znam, neći bre, nema arena, znači z... Neći. Ne, ne, nikad više drži. Došao mi za neći, došao mi za neći! Nikad više arena, nikad više. Ne, idemo Kregi, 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 minamo Kregi. Pa što ja čujem, idemo Kregi. Jebot, i ovaj kombo, shit, kombo mi je naj... Stavljamo i... Ubi slika s granatu! Bobi, ulazim u stomu, sam se. Ubili me sređa, ne mogu vrlo da mi u koju ubi sređa. Šta igraš, bre? 29 kill imam, 29 kill imam. Ko zna šta ti igraš, bre, znaš šta ja mislim? Tento Fortis igram, bre.
Ne znam šta je to. Mislim da ne znam šta je to. Peko se zna najbolji to igrica, zašto pričaš ako ne znaš koji je igrica na zrek? Jao, a čekaj, jel imaš jel kao CSGO ili se fajtaš, a ja znam šta je. Ne, a zre nije Counter Blox, Roblox. Evo tako sam bio 4! Koliko imam, 3 skilla! Najveći, 41 kill imam nekako tamo. Kako je to for, boli? Sam shvatio da nam je luk ili šta. Uuu, šta ti rekao? Po, sredan se. Po. Sprivam se. Vidimo, ne, ovo nije skin. Šta mi išlo? Alo, znaš koliko je banger na bugi išao pobija? Da, sad je visi što su dali, Luka je dao... Da. A znaš, oni dali po pet... imam prediktu da će svi koji su kupili to kao kad je trebalo će da dobi neku specijalnu verziju. Ali to meni sam. Ne znam. A ovo je sremen. Ne, Fitch je mnogo si toksik, od 1 do 10, možda milion. Ja bih preko 60 od prvih. Ne, neće mi biti. Te prehledu rogu sada, što sam najveći, što mi ređeš. Ne, to nije to. 60, stavljaju da sam 60, omg. Ali kontestuju na slikovi, znaš? A? Kontestuju na slikovi, i to 3 tima. Tri! Ajde sa nama, znaš. Alo, Pićo. Alo, tri tima idu. O, zbog ovog mikrofona. Kako radi stream kad ti gledaš? Kako radi stream? A, zare, ne kurči se više da ti dobro radi. Jebo te, pupi, jezom tebe. Dobro ti radi, rekao sam ti žezboda. Jel meni izgleda užasno loše. To što tebi izgleda užasno, to što ti dođe. Meni isto, užasno loše, nego Bubi te fejka stopak. Užasno je, bač je terrible. A Bubi fejka. Terrible. Ne, ja ne gledam da na ovom kompjuteru ne mogu imati 144 FPS. Let's get 50-50 lika, ono moje. Ipak... Contestaju nas to skupno, da sam nato gledam skupno. Alo, znaš šta znači jedan tim? Contestaju nas gotovo. Pa mik, PTS! Ali nema vetu, alo. Triple kill! Quad kill! Razdere, quad kill, print screen, Daj meni to. Quad kill. Žalim se. Predam se. Imaš 5 sekunde da možeš uzmeš ovu šlatku. Zašto ja? Ne, mislim, ajde daj, ali čekaj da... Ako ne nađemo za tepke da uzmeš. Razdere! Dođe, ajde, na sebi. Triko sam, quad kill. Bravo! Snajper sam dobio. Razdere, moram mi kaži bravo, tako te volim. Alo, snajper sam dobio. Evo tebi meni, evo... Čak, dođi da se splashamo, dođi. E, zapoli! O, moj. Gde si? Alo, splash. Dođi gore. Imam snajper, imam snajper dobio sam. Ne, šitali me. Čim ti sad pobiju, čim ti sad, fajtamo. Nemoj sam te čugala se. Čekaj, dva tima su... Dva tima su lendao, ja mislim. Najče si ti, Bubi, najče. Velik! Ok. Sve 31! Ok, nice. Dobri sam lazer, imam 7 kila. Druze, u mainu da... Putio me! Bubi čutim! Odo, ok, srekne da sad šitim tamo. Botovi tamo. Možda ne mogu vam bangam. Dva futbolera, jebote, znaš. Tris! Bravo, jesu šetiga. Sjeća snajpom, te! Neću da igram ovu, ne. Odakle njemu snajper? Odakle me pucate više, bre? Odakle njemu snajper? Nikad više tada si mi dao, nikad u životu neću tada. Sad ću se ti... Headshot, life, oh, headshot, life, oh, ne, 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 oh my god, šta, jesi kem povikit, ne mogu povikit,
Ne, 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 ajmo još jedan gevak, sad trebamo ništa. Ne, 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 ćeš me zavati. Ne, ajmo, ajmo, jedan gevak. Dropped frame detected. 25% over last 2 minute. Dobro. Znači, ništa ne valja u streamu, nešto se dešava.